Dobro. Traduđe. Evo ga, krenuli smo. Evo da ste klip, krenuli smo ovdje. Gdje ste klip? Stani malo razvojte. Evo da kraj. Erke. Četiri, tri, dva, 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 pojma nema šta je pustiti. Zvrsta se tako. Ajde. Budu gleda, ne bi uđi, ođi. Pa e, ođi, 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 ođi. Ovo je muzeje. Ovo je pravi muzeje. To? Tako, ne? Pravi muzeje, ona je pustiti. Pa šta je uradio? Daj mi ruku. Ajde, daj. Daj. Može ti. Uđi, uđi, gore, gore. Pa to ti je to, jel? Kaj pa vala nisam namola. Ajde, ajde i staj. Staj u rad. Zašto radim? E, nećeš rekla. Ko su? Pred nas se ljudi nalazi Minecraft. Koji ne možemo da igramo Minecraft. Mene neki drugi radi. Ja se sve izbrišem. O? Svi izbriš, bravo. Svi. I upravo. Možemo da to gledamo. Aj, upali ovo svijet. Baš ti to? Ono se bolje vidi. E, tako. Aj, stavi ga tu. Samo treba sam staviti na lampu. I kuze. I lampa reći. Gleda da stavim jedno. Pa to je da samo ja moram da kucam. Mi.
ali, ja kucam. Ok. Minecraft. Znam, usra se. Ima kući da snimam live koliko hoćete. Kliknut ćemo ovo, pa ćemo prebaciti samo jedan. Ja sam kralj, znate? Sam dvim svoje debili. Kuta je u Đorđe. Nisam zaboravio da kuta Maj. Maj. Maj? Ne, Maj. Vidim. Ne dole, ja mi to nemam u batice. Ajde tu. Ne. To je šala za prvi april. Gore. Gore, prvo. Majka premium, mnogo premium. O, super, hoćemo mnogo premium. A ti si presčera više s tim slajkovima, reci mi mogu. Evo ga. A u što je ovo? Nema, Johnny više moj, sad. Prema taj malo, ako mogu ovaj premium. Ne! U stvari da. Ovi god? Da. Ha? Nećemo da igramo više. Nećemo da tražimo preko. Ajde, treba upaliti mini igre. Treba bi preko. Kako je šala? Za prvi april, ja se piše tipa. Nije. Gada ne znam, lajci. Super si Marko. Super si Marko. Hvala mamo. Hvala. Nemoj! Evo te sad. To je Nikola, ljudi, ne brinite se, ja kucam na zvuku. Pozdrav za Moniku. Ajde, slušaj. A što ti za mene? A što ti za mene?
Ajmo gore. Evo ga. Gore, gore. Eto, uđo. Evo ga. Samo što se nije skuvala. Evo komentari. Evo ga, tako. Ušao je ovdje. Što će nam YouTube? Ja ću da poginem. Poginut će sve je koliko. Ajmo, majka, staro, ne mogu više taj igrati. Ljudi, sad ćemo da igramo Skyball. Pa, koji ću premiju? Živo? Ja nešto vam ne mogu biti. Da li se? A ja to gledam ovdje što će Nikola da napiše. Ovdje je kamera, vidiš niđe. Vidiš niđe gdje je kamera. Ovdje je kamera mali. Op! Ne. Usno, nije gravni. Rezko su je. Ovdje je kamera. Thank you.
put. Ljudi, mi ne znamo šta radimo. Kasnim 10 minuta, moram kući. Ja moram kući. Kad je maj, rekao sam mu 9:30, sad je 9:40. 9:30. 9:30. Ćao, zove. Doli, vidiš da traži me. A neću sad dok je ovo ne napravim slobodno, radim je na dokumenti.